Ciao. Samo jedan trenutak. To je ono pravo. Čista, domaća, deluks, savska voda. Ja sam... Ko sam ja? Kako se ja ono zovem? Hello? Evo piše, ja sam Miodrag Petrović Čkalja. Tačno, to sam ja, Miodrag Petrović Čkalja. Zdravo, kako ste, šta radite? Dakle, Miodrag Petrović Čkalja, ja se izvinjavam, moram nešto da vam kažem. Mi smo vam za večeras spremili jedan mali vremeplov. Vremeplov smeha i razonode. Sjetite se 60. godina kada je smeh vladao, kada su televizijski ekrani bili najglavnija stvar na svetu, kada su ulice bile prazne, kafane totalno prazne i pozorišta morala da pomeraju svoje predstave. Svet je gledao, smejao se i uživao. Bio je stvarno srećan i radosan. Eto, mi smo vam spremili tako nešto. Da se radujete, da uživate, da gledate i zaboravite na sve nedaće ovog života. Zaboravite, jer, kako kažu lekari, smeh leči sve. Pa evo, mi vam želimo da budete srećni i zdravi. Jer tako je lepo biti srećan. Izvinite, molim vas, pričao sam kolegi jedan vic. Ispričat ću ga vama kasnije. Dakle, gde smo ono stali, što sam ono htio da... A da, sad vas vodim na jedno mnogo lepo mesto. Na mesto gde vi uživate da odete, mislim, svi mi. Ne bojte se, nije muzej. Vodim vas u kafanu. Šta možemo, brate? Volimo da odemo u kafanu i to ti je. Voli naš svet. Tamo je muzika, tamo se dobro jede, pa zašto da se ne ode? Tamo čovjek nađe prijatelja, popriče malo, porazgovara, ogovara malo, nađe to čovjek tamo i neprijatelja, popije dve, tri čašice, pa se pomire, pa se zagrle, pa se poljube. Pazite, molim vas, ja sam član društva za borbu protiv alkohola. Nisam za to da se čovjek napije, ne. Nego čašicu dve, samo koliko da se zagreje. Dakle, sada ćemo vam prikazati... Bolje da vas ja povedem. Vodim vas u jednu kafanu, na jedan gust... Na sud. Neka počne početak. Halo, Kellner. Učeš? Je li ovo ugleda restoran ili aerodrom? Šta je ovo? Pola sata sedim ovdje i čekam vas, a vas nema. A kad imaš vremena, onda sedi i čekaj. Otkud vi znate da ja imam vremena? Čim sediš i arlaučeš, znači fraj si. Ćuti tu. Pa nemojte da terate šegu. Hoću da ručam. Je se tako barabo razgovara u jednom uglednom restoranu? A? Kako? Kako se razgovara? Molim vas, druže, budite ljubazni, dajte mi da ručam. Ne znam, zbog čega treba da vas tako molim baš? Zato što si domaći gost, zato što si niko i ništa. Zato što neću zbog tvog pišljivog dinara da lomim noge ovdje zbog tebe. Ma nemojte. Da. A da sam stranac? Da si stranac, pa još konvertibilan. Ali bilo, bitte schön Herr, Sie sind Sie bitte, guten Tag. Was wollen Sie bitte? Herr, dieser Restaurant ima alles. Samo mi sagen Sie bitte. Alles. Gitz, gitz na raznju. Sve. Od muter oteto, na razen nataknuto. Samo mi sagen Sie bitte šta hoćete. I ja odem i dok ste rekli Dizendorf, već jelo tu. E,
A ja nemam devizije, ja imam dinar. E, pa kakve pare imaš, tako će da budeš i u službi. Šta hoćeš? Pa hoću da ručam, brate. Izvinite, molim vas. Izvinite. Lepo kaži. Molim vas, lepo, hteo bi da ručam. Ako? Vidiš kako možeš da budeš kulturan. Sve ti umeš kad hoćeš. Sve. Nego to naviklo tako, se dere na kelnera. Vike, oči povelike, oči povelike, ej, uvodnike. Ej, pa gde ćete taj čaš? Da ga sklopim, pa da ga nosim. Pa ja hoću da ručam. Šta da ručeš, čaršav? Pa ma ne, brate, nego bez čaršava nije higijenski. Ma nemoj, ti ćeš da me učiš šta je higijenski, a šta nije. Ajde, ćuti, tu je sve posla. Šta ćeš da ješ? Pa šta imate za jedno? Piti pa ću ti kažem. Imate musaku? Ne. Imate bečkušnicu? Uf. Nema ni to? Nema. A na tušnic? Još gore. Pa šta imate? Šta imate u kujni? U kujni imamo električni šporet. To sam. Da. Zovite mi, molim vas, šefa kujne. Nije tu. Gde je? Otišao preko puta u kafanu da ruč. On otišao preko puta u kafanu da ruč? Jeste. No dobro, šta imate ovde, čoveče, mrtav sam, gladan, šta vi ovde imate da jedem? Imamo sve. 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 Baš sve. Baš sve. Pa dobro, kad imate sve, dajte mi jednu šniclu od slona. I ti misliš da sam ja blesan? Da konjem celog slona za jedno parče mesa za tebe? Ajde, nemojte da terate šegu. Pa koja si ti činjenica bre da konjem slona za tebe? Pa dajte mi da jedem, brate, jelovnik, jel imate ili... Ja sam ti jelovnik. Pa šta ima za jelo? Šta ima? Jelovnik. Đuveč od juče. Đuveč od juče. Paprikaš od prekjuče. Jeste. Sarma od prošlog petka. Sarma od... Odakle ti to? Ko je tebi? Pa vi ste mi dali. Ma ja, ta, to si ti negdje izvadio pa čitaš bez vese. Pa sad ste mi dali, čoveče. Ne? Aaaa. Kulturno. Vi imate dva jelovnika. Elegantan otmen hotel mora da ima dva jelovnika. Dva. Jelovnik za svaki dan i za praznik. A ovo je za praznik? To je za praznik. A koji je danas praznik? Sveti Sisoje. Sveti Sisoje? Jeste. To nisam znao. Šta mogu što si verski zatucan? Dobro da vidimo šta imate ovo za praznik. Volovani financijer. Jeste. Šta je to? Pojma ne. Mika došao prekjuče, naručio prvi put, probao, kako proba, padne ko sveć. Odnesoše ga, nije ni stigao da kaže šta i kako. Pa i ne znate šta je. Pojma ne. Pile Amerike. Jeste. Samo da znaš, to nije, mislim, to je naše jugoslovensko pile, samo bilo na specijalizaciji u Americi. Inače, galopak, da. A jel? Dobro. Spremi sam. Spremi sam. Šta vam je ovo spremi sam? Pa samo ti to kaže spremi sam. Odvedem te u kujnu, pripažem ti kiceljivu i ti spremiš sam, jel? Ma dobro, brate, šta mogu da ručam, čoveč? Pasulj! Kakav pasulj? Gus pasulj srebra i rebras pasulj s gus. Pa dobro, dajte mi ovaj drugi. Koji drugi ima dva? Gus pasulj srebra i rebras pasulj s gus. Koji sad od ta dva hoće? Pa dajte mi taj pasulj s gus. Hoćeš ti, mislim, ozbiljno da ručaš ili... Jao, čoveče! Kiša napolju pada pa si došao da se skloniš od kiše, a? Jao, čoveče, umirem od gladi, ej! Tamo lepe, sreće da hoćeš da umreš. Bar te ne bi služio. Aj, dajte mi, brate, da ručem. Al, kelner,
Pa požurite malo. Pa žurim, jel vidiš da žurim? Žurim. Kelner, hej! Pa mrdnite malo. Pa mrdam, jel vidiš da mrdam? Milojko! Volim šefe! Jedan rebra spasuj zgus! Zavatio dozda nepoznat gos! Jao, umirem od gladi. Gde potrebih ovaj restoran? Gde ću sad i tražim drugi? Alo, Kelner! Ne deri se! Nisi sam! Ima tamo još koji ručaju od personala. Pa čime ću da jede? Susta. Ma ne to, brate, nego bešte gde je, ne gde je nož, kašika, viljuška. Kad si pre stigo da digneš to? Pa jesi ti bola dva? Što? Pa samo što sam ti donao, već si digao kašiku. Pa šta vam je čovječ? Ti vera, svaka ti čovječ. Pa čekajte, niste mi doneli uopšte. Kako ti nisam donao, čemu pa ti to bre? Pa niste, samo ste taj... Ma niste, ej, brate. Ma kako ti nisam donao, donao sam ti pre? Ma niste. Ja razumem, ovdje ljudi kradu viljuški kašike, a te kad ručaju, brate, pre ručka, nema smisla. Pre neki dan zapojedan pono astan. Gde ćeš bre? Kaže, nemam kuću u kujnosti. Pa što ne kažeš ti kupi kombinovanu sobu bre? Ma niste mi čoveče dali, niste časna reč. Časna reč? Pa časna reč, samo ste tagir tu ali doneli ovdje i pustim. Ma... Da li je mogući? Interesant. Ja... Pa Viljuška? A ja jesi Viljuška. Mora da kriješ, pa kradu bre, pa to je užas jedan bre. Jaaa... Pa, kome pričaš? Uš. Šta radiš to? Bričem. Zašto? Pa zbog higijene. Pa ja sam tu za higijenu. Neći ti da mi brišeš tu i da vodiš ti računa. Evo ti, ajde. Jedi čudi sad. Kelner. A hleb? I leba si digao već. Ma nisam bre, niste mi doneli čoveče Bože. Jao. Kelner! Pa šta je ovdje, vidi? Šta je? Šta je, bre? Šta je ovdje? Šta ti sad ne valja? Vidi. Beži ruke. A ti? Pa na mene prskate. Ma i još šta me da prska bre, ovo je čist pasulj. Šta? Dugme! Dugme od mog zimskog kaputa. Jao! A lal ti vera. Šta lal mi vera? Što? Pa lal mi vera je. A da sam profuto, ja sam mogu da se zagušim. Kako možeš da se zagušiš kad ima rupice? Vidi, rupice. Ma znači malo bi šišto, malo bi pišto, zviždo i gotovo posao. Ajde, jedi tu i čuti. I što mi je drago. Baš ti hvala, jedi, ajde. Ajde, jedi čuti. Ej, drago vam je. Kelner! Pa šta je ovo? Šta je ovo? Šta je, bre, pronalazač? Šta je ovo? Šta je? A to šta je? To. Jao! Ključevi! Jao! Ključevi od podruma i od automobila. E, svaka ti čast. Mnogo si srećan čovjek. Šta srećan čovjek? Gde si naš? U pasulju! A ja i već dva dana tražim u đuveč. E, hvala ti ko, brat. Vidi, molim te. Ne mogu da uđem u auto, bre.
Ja ovo više neću da jedem. Koje? Ovo. Šta nećeš? Ovo neću da jedem više. Kako neću da jedem? Tako lepo neću da jedem. Pa ne možeš. Pa ne možeš ti tako neću da jedem. Naručio si, platit ćeš to dobro i onda mora da pojedeš. Platit ću, ne moram da jedem. Neću ni da platim. Ma ka, šta si rekao? Neću ni da platim. I poješćeš i platit ćeš. Ma neću, čovječe. Ma ima da pitaš, da li ima još? Čoveče Boži, ne možete vi mene da naterate da ja jedem kad ja neću. Mogu, ne mogu. Juče je jedan rekao neću. Eno ga na ortopedsko, samo mu nos viri iz gipsa. Uzmi jedi. Ma neću, čoveče Boži. Bre. Jedi lepo ti kažem, bre, nemoj da mi izazivaš. Ma neću. Ej, znači imam slabe nerve, nemoj da me maltretiraš, nemoj da me mučiš, uzmi jedi, bre. Nemoj da pravim rusvoj ovdje u kafani. Ma neću da jedem i gotovo. Nećeš, neću. Milojko! Molim se te! Spremi najveću sikiru i zaključaj sva vrata. Hvala se! A, to sad. Ma, jedi! Ma ne može, neći raspoluti ću te do štikle, bre! Dobro, hoću. Jedi! Hoću, hoću. I polako jedi, ima tu razni stvari, ima mnogo personala, ljudi gube stvari, brzina je to. Toliki narod treba poslužiti polako, samo... A, jel? Evo, pađi polako, samo polako, samo nikako da gutaš, nikako da gutaš, samo polako, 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 polako. Samo ne gutaj, samo ne gutaj, pljuni, pljuni, pljuni bati, pljuni bati. Proguto sam. Proguto si? Mhm. Pa kako smiješ, bre? Pa kako? Pa kako smiješ da gutaš društvenu imovinu, bre? Pa je to tvoje, bre! Pa zamisli kad bi svako gutao, bre, društvenu imovinu, pa šta bi ostalo od nas, bre? I ovako nas nema ništa. A? A preoguti, šta sad radi? Hajde, vraći to. Ma, kako? Kako, kako? Pa ne mogu. Milojko! Molim se! Trči u najbližu apoteku i kupi kilo ricinus. Odnosno! Ajde, ovamo na čišćenje. Pa nemojte molim. Na čišćenje, šta nemojte? Ne, nemojte molim. Pa na čišćenje. Izvinjavam se, moram da popijem još jedan gutljaj vode. Ne znam, prosto nisam pametan kako da vam najavim sljedeću scenu. Znate, jer kada bih momentalno rekao gde se odigrava, vi bi se uplašili, a ja to nikako ne želim. Ja želim da vi ostanete u ovom raspoloženju, veseli, radosni, sa osmehom na ustama. Radi se o jednoj ustanovi koju bi vi najradije zaboravili. Ne, ne odlazite tamo, da je ne vidite, da je nikad ne pozovete, da vam nikad ne zatreba. Međutim, mi ćemo je dati sa jedne druge strane, sa jedne smiješne strane. Dakle, vodim vas u hitnu pomoć. A, da, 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 dobro, dobro, ni, ma ne brinite ništa, zapisao sam, u redu je, upisao sam. Prva kola kad dođu postaću, da, doviđenja. Zdravo. Zdravo. Kako si, šta radiš? Dobro. Zdravo. Zdravo. Je li ovo hitna pomoć? Jest. Zdravo, kako si? Pa, baš mi je drago da si dobro. Slušaj, treba mi hitna pomoć. U redu, u redu. Kome je potrebna pomoć? Arsi. Arsi. Ime i prezime? Mika Mikić. Pa kako to? Arsi je potrebna pomoć, a Mika Mikić. Jeste, Arsi je potrebna pomoć, a brat je Mika Mikić. Ama treba im prezime tog Arse. A, Arse. A Arse? Da. Arsino prezime? Da. Pa Arsić. Arsić. Ime oca? Žikić. Valda Arsić. Kako Žikić? Da ja bolje znam kako mi se prezima otac od tebe. Ama šta me se tiče vaš otac? Kako? Šta si rekao? Pa znaš li ti da si ti sad samom sebi bre potpisao smrtnu presudu? Je znaš li ti sad da okrenem telefon pa da zovnem mog oca koji je solunac? Znaš da bih te prepio kao mačku ovde? Kako možeš da kažeš šta me se tiče tvoj otac? Ma dobro druže, u redu, u redu. Svaka čast vašem ocu. E, tako vidiš, tako se razgovara sa starim ljudima. Da, ali molim vas lepo, meni treba ime oca tog Arsa. A, ime Arsinog oca, tako kažem. Genadije. Genadije. Jeste. Bračno stanje. Umro.
ko umro? Pa Genadi, od kad sebe umro čaj. Jao, kakva je to pratnja bila. Jao. Pazi, vladika i tri popa. Tri dana se slavno, nije slavno, tri dana se, kako se kaže ovo kad duže? Žali. Veš to, tri dana se žalilo, pazi tu, volovi klani bre, pa prasići, pa jagaci, to se pilo, to se pevalo, ovaj, žalilo, to je strašno. A što je moj otac plakao za čika Genadije, oni bili ratni drugovi, znaš. Dobro, to se postoje. Ma čovječe, stavite. Stao sam. Treba mi bračno stanje tog Arse. Vrlo nezgodno. Kako nezgodno? Pa nezgodno je, kako da ti objasnim, ne znam da ti si da shvati što mi se... Ovo je oženjen ili neoženjen? Koliko si ti intelektualno, mislim, razvijen da li mogu da shvatiš to, on nije ženjen, mislim, razumeš me? Znači neženjen? Ne, nije ni neženjen. Ne. On nije stao pred matičara ili stao pred popa, aha, nego on sa tom ženom živi... Znači onako oko vrbe, jel venčan? Oko je vrbe? Nije oko vrbe. Nego? Oni žive u kući, zajedno žive. Nego, hoću da ti kažem da nisu... Dobar mi jezika reči, jako kako se... Vanbračno! Dobro, u redu, znači neoženjen. Vanbračno žive. Dobro. Ne, on je oženjen, ali vanbračno. Dobro. Zanimanje. Ko? Ja. Arsino zanimanje. Arsino je pekar. Pekar. Jeste. Gde je zaposlen? Ko ja? Arsa! Arsa u Jugotiku. Pa kako u Jugotikvu? Jugotikvo jedna. A što Jugobukvo jedna? Pa Jugotikva ne peče, gled. Ne peče. Pa znači onda nije pekar? Nije pekar. Pa šta je kog djavola? Arsa, jao, pobrkao sam, Arsa je nadzornih pruge, a mlađi brat mu peka. Ide, jao, izvini, molim, ne može se nervirati. Imaš vaške, i moja deca iz škole donela, otkud bre to nike vaške bre, to nije bilo ranije, da ti nemaš ništa. Da nisi alergičan. Ko traži pomoć? Mik. Koji Mik? Ja bre. A Arsa? Ma Arsa je nesrećnik, nemoj da mi pominješ Arsu, ko Boga te molim, samo... Ništa ne razumemo! Pa šta ćeš onda ovde kad ništa ne razumeš? Jeli, da nisi ti vlašni čula pa gluvariš ovde kao izigravaš neku činicu, kao tu telefonom, ti nešto kao... Da li... Pa idite, bestrega vi! Ja sam ovde službenik! Pa šta ću li, da ja znam dok ne radi službenik. Do dva sata ako hoće, može i u deset i zadnji skancelarij. Ovo radi noć, bre, sad je noć, bre. Ej, čoveče, šta je? Ovo je stanica za hitnu pomoć. A stanica za hitnu pomoć radi neprekidno. Možeš, nisam znao, izvini, volim te. Dobro, Mikić. U redu. Ne možeš da se ljutiš, nisam znao. Molim te. Zna, onda izvini, volim te, radiš noć. Broj lične karte. 22-333-4444-5000-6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 
A vaš broj? Ovaj, zašto sam ti rekao, to je moj broj lične karte. Treba mi Arsin broj lične karte. Što ne kažeš, bre? I da sada pitam čoveka da mi kaže broj lične karte. Gde stanuje? U Ralji. Pa kada ćete da stignete tamo? Sad ću ja za čas, evo pazi, ja imam voz večeras. Mogu ja autobusu, da idemo u 4 ujutru, onda tamo dok malo pozvati pa razgovaram sa njegovom ženom, popijemo po nešto. Ja sam u 10 ujutru. Čekajte, molim vas, čekajte. Ne treba mi. Imaš poverenje me dela? Imam poverenje. Vidi se da si drugačija. Recite samo ulicu i broj. Piši. Smrt majke Jugovića 17, 8. sprat, lupaj, zvono ne radi. Pa gde u Ralji ima 8. sprat? A ko ti govori za Ralj? To ja u Beogradu stanujem, smrt majke Jugovića 17, 8. sprat, lupaj, jer nikad struje nema, zvono ne radi. Treba mi Arsina ulica i broj u Ralji. U Ralji? Pa što ne kažeš, piši. Kockasta 13 i standardna 22. Pa kako je?
kako? Pa kuća mu na čaše. Smiri se, smiri se, bre. Sad ćemo da pozovemo doktora, pa će čika doktor te pregleda, pa si da nešto se smiriš, pa malo prilegni od doktora. Ovako, evo. Recite samo jednu ulicu. Evo, piši standarda 22. Znači nju da zapiši. Nemoj, s te strane su prozori, nema vrata, ne može... Jel, pa ja više ovo ne mogu da izdržim, ne mogu da izdržim. Mladiću, sad si preterao. Preterao si, počeli su da mi plešu nervi. Zašto ti mene, prijatelju dragi, koji sam došao da tražim hitnu pomoć, zavitljavaš, maltretiraš i cinculiraš? Zašto? Ja vas maltretiram! I zadržavaš. A ovo je hitna pomoć. Znači, hitno moramo da radimo, ja i ti, a ti me zadržavaš, on ti maltretiraš. Ja vas zadržavam! Ti mene! Ja! Majko Božija! Opa pa, opa pa, opa pa, državni službenika, majko Božija! Širiš religiju u kancelariju državnog sektora, a? Subotaru jedan. Sigurno je farbaš jaja za Uskrsa. Iz ovih stopa idem kod direktora klinike da te prijavim da te otpusti službe. Ovoga mi krsta ako te ne prijavim. Jao! Idite bestrage i vi, idem. I taj vaš Arsa, i nema hitne pomoći. Ima, ima, ima. Nema. Ima, ima. Nema, bre, kad govorim. Dobro, u redu. Ima, ima. Evo, ne trebaju mi nikakvi podaci. Recite samo šta mu fali. Fali mu milion dinara, daj mu, ljubim te. Primio juče platu. I krenuo kući, svratio u kafanu, samo čokančeno da popije i pravac kući. Međutim, uvate ga dva mangupa, čekali ga. Kaže, hoćemo malo poker, ovaj naleti kod june na rudu, razumeš? I ovi ga zbrzaju za pola sata, uzmu milion dinara. On sad ne sme kući od žene, žena, razumeš, van bračna, ima da ga raspoluti. Pa pomotni čoveku, daj mu... Pa znamo, otkud ja? Kako, pazi ga sad, otkud ti? Pa sti hitna pomoć? Pa jes. Pa pomogni hitno čoveku, daj mu milion dinara. Čime? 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 Izvinjavam se, dragi gledaci, ovo nije tekst koji ja treba sad da vama da kažem, nego pismo od brata mi stiglo, znate, pa nisam imao vremena da pročitam ranije, pa sam sad uzeo dok je ova pauza. Izvinjavam se, sada ću da vam najem sljedeću scenu. Jao, što je to divna scena, verujte, oduševit će vas. Dakle, radi se o ovome. Verujte da je pismo od brata. Mislim, stvarno je pismo od brata jer... šta sam htio da vam kažem? Ne, naš narod je vrlo čudan narod. On voli da se nosi kako hoće. Neko se nosi ovako, neko se nosi onako, mislim, kako se ko odeva, znate. Neko kaže, ja volim da se nosi sportski, ja sam sportski tip. Neko kaže, ja ne mogu bez leptir mašne, šta mogu? Znate, uopšte naš svet voli da obilazi te radnje gde se prodaju te stvari za oblačenje. Nije važno da li će kupiti ili neće kupiti, glavno da prevrću tamo i da maltretiraju prodavce. Ima neko koji ima para, pa oni kažu, ovaj, kakve pare ima, taj bi mogao da se nosi, ali eto, neće i on je kao sportski tip. Nije važno. Važno, sada vas vodim u jednu takvu radnju, nemojte da se plašite ništa, nije to butik koji će da vas opseni lepotom i skupaćom. To je jedna najobičnija K-O-N-F-E-K-C-I-J-A. Konfekcija. Dakle, odoh ja u konfekciju. Uvijek. Turan guram, posle podne celo, posle podne celo.
da mi uđe kupac u odelo, da mi uđe kupac u odelo. Dobar dan! Dobar dan! O, dobar dan, cenjena mušterijo! Šta želi cenjena mušterija? Čime mogu da uslužim cenjenu mušteriju? Izvolite, cenjena mušterijo! Pa ja bih hteo da se odelim. Da se odelite? Aha. Da se odelite! Da, da, razumem, da se razumem. Odelim. Živite u zajednici. Tu tašta, tu tas, tu deda, tu baba, deca, digli ajku na batajku po vam kuća, liči da zološki. Potpuno vas razumijem, dragi kolege, i ja živim u zajednici. Samo vi ste se malo prešli cenjena mušterija. Što? Ovo nije stambeni ocek, ovo je prodavnica konfekcije. A pa znam je da je ovo prodavnica konfekcije. A šta, ne znate? Pa ne, nismo se mi razumeli. A, da, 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 ja govorim španski, katalonsko nareče, pa me vi ne razumete. Ne, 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 nismo se razumeli. Ja kažem da se odelim, da uskočim u novo odelo, da kupim novo odelo. A, pa da. Drug pravi vice. Vrlo ste duhoviti. Pa jes. Da drug nije slučajno glavni dispečer elektrodistribucije. Pa ne, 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 ne. Nisi, sreća tvoja što nisi. I da će biti tako zvizno, da bi ti pogasio sve sjelice u glavi doživotno. Totalni mrak. A i vi ste smešni. Drugo sam ja. Čim prodajem domaću konfekciju, mora da budem smešan. Dakle, šta želi cenjena mušterija? Pa htio sam da kupim jedno novo odelo. Da, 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 rekli ste da se odelite. Da, da, da. Da kupite jedno novo odelo. A kakvo odelo želi cenjena mušterija? Ne znam. Ne znaš? Ne znam. Ne znaš kako ćeš odelo. Da. A znaš di igraš preferans? Pa znam. Pa da zovnem šefa radnje, dodarimo ključ u bravu, pa nas troji se dopljudem jednu partiju preferans. Uuu, nemam vremena toliko. Nemaš vremena. Hoćeš da se udaš. Ko da se udaš? Ne da se udaš, nego da se oženiš. Ma ne! Da se odeliš, da uskočiš u novo odelo. To, da kupim novo odelo. Da kupiš novo odelo. Da. Ne znaš kako ćeš odelo. Ne znaš da igraš preferans, nemaš vremena da igraš preferans. Prvo, šta hoćeš? I da te pita čovjek, što si bre došao mene da maltretiraš? Ako već hoćeš nego da maltretiraš, idi u miliciju, pa tamo maltretiraš, nemoj mene. Samo mi je čovjek. Tako šta mi, nije mi ništa. Naproti, evo, pevam. Juhnjem, plata mi taman da kupim konopac. Ne znam gde ću pare da potrošim. Bežim iz radnje kad ti govorim. Ma šta vam je čovjek? Bežim iz radnje što pre, ja sam Jack Trbosek, sečem glave, razumeš? Bežim. Pa dobro. Šta dobro? Mislio sam malo smeha nije na odmah. Malo nije, mnogo jeste. Stan mi smešan, plata mi smešna, socijalno me leče da se skinem od smeha, žena mi smešni, ima obe leve noge, dosta mi je smeha, znaš, dosta. Pa dobro, dobro, ajde, evo da govorimo ozbiljno. Ajde ozbiljno. Dobar dan, cenjena mušterijo. Dobar dan. Šta želi cenjena mušterija? Čime mogu da uslužim cenjenu mušteriju? Izvolite cenjena mušterija. Ja bih hteo da kupim jedno novo odelo. Molim lepo. Koji broj odela se jedna mušterija nosim? Ne znam. Ne znaš, a zašto ne znaš? Pa ja prvi put sad u životu kupujem konfekciju. Pa zato vi ne znate. Konfekcija se kupuje tri put u životu. Ma nemojte, a kad? Prvi put, poslednji put i nikad više. Dakle, ne znate broj. Ne znam. Ne znam. A ne znam ni ja. Ne znate ni vi. Da zovnemo poštu 988 da pitamo, možda oni znaju, pa ako ni oni ne znaju, da se zagrlimo pa da kukam. Ma ne, brate, nego sam mislio ovako... Šta si mislio? Pa da probam nekoliko pari od dela pa koje mi se svidi da ga uzme, ako mi se neko ne svidi da ga ne uzme, eto tako. Da želite potpuno. Da probaš od dela. Da. Da probaš kapute, probaš pantalone, bacaš dole, ovaj neće, ovaj mi se ne napada, ovaj ovako, ajgo. Pa rasturiš celu radnju, pa odeš, ne kupiš ništa, a ja poslije tri dana uređujem radnje, jel to hoćeš, a? Pa znam čovječe, ali ja sam mušterija. Ka šta bre, ako si mušterija? Šta ako si mušterija? Skupio si neku pišljivu miljadarku, pa misliš da si uvatio Boga za bradu. Dolazi vamo. Evo me. Dolazi vamo da probaš. Oblačim. Jao. Da li je moguće da tako majka rodi stvorenje da mu tako stoji kapu divno? Jao! Vidi kakva elegancija. Verujte, druže, vi ste 30 kg tanji i 50 godina mlađi.
kad vam ja kažem, nemojte da se ljutite ako vas nešto pitam, da vam nije pokojni Dior bio deda. Nije. Nije. Jao, pogledajte, a to je veličanstveno, vidite, kao saliveno. Časna reč, da smo malo intimni, da vam kažem, u Apadavića. Eto, kao dete. Gde vam je ogledalo? Ne radi, u kvaru je. Desno mi, brate, no. To je dok se ne razradi, kao auto. Teško dok se ne razradi, a poslije samo veze i vozi, tako i vi. Pa znam. Pazite, ako ovo ne kupite, kajat ćete se cijelog života i kad umrete u grobu ćete se kajat. A ću da izdanem, čoveč. Zašto? Pa osjećam se kao u oklopu. Kao u oklopu? U oklopu. A kako bi hteli da se osjećate? Slobodni, lepršavi kao ptice. E, tako. Tako, tako. Onda kupi kupaće gaće pa nosi. Skidi to. Ma znao sam ja. Znao sam ja. Sad ste znali. Čim sam došao u radiju, a šef se bavio mene, znao sam ja da će danas da bude svašta. Probaj ovaj, ovaj diti uz, nije uzat, evo. Jaaa! Vidi ga, vidi lutku. Vidi lutku lutkastu, pogledaj kak, pa to je neverovatno. Pa znate šta, imam osjećaj kao da je 20 najboljih šnajdera sveta se sakupilo i sašilo ovaj kaput za vas. Veliko bre. Nije časna reč, nije. Veliko. Pogledajte samo, pojedite, vidite. Možete da kampujete sa porodicom i fiće unutra da stane, pojedite ga. Pojedite ga. Veliko. Vidi rukaviku. Ne morate rukavice da kupujete. Znate li, pošto je danas, pošto su danas ti rukavice, to Bulmark. Skupo, ko djavo. Jesi, čovječe. Ko pola kaputa skupo. Jao, vidi. Ovo dugme ne valje ništa. E pa sad šta možemo, znate, ta bolja izvozimo za devize, a ova škart mećemo na našu domaću konfekciju. Šta možemo? Ovo je žensko dugme. E pa, molim? Žensko dugme. Kako žensko? Pa žensko. Otkud znate da je žensko? Pa ima rupice. Rupice? Rupice. Pa ja imam rupice, a nisam žensko. Pa žensko dugme. Pa otkud vidiš da je žensko? Pa vidi se. Vidi se? Vidi se. Kako te nije sramota, mator čovjek, sram te bilo, lažeš. Pa bre, ja danas na ulici, bre, ej, na ulici, pa ne znam ko je muško, ko je žensko. Znaš ti da sam ja prekjuče jednu žensku pratio tri ulice. I kad si me stigao, znaš šta mi je rekao? Šta? Škartire se Burazinu, brati regrut. Pa veliko mi je, brat. Ma veliko mi je to. Ma lepo meni ljudi kažu. Šta ti kažu? Pa kažu mi lepo ljudi, kaže, nisi ti za konfekciju. Odlično su ti rekli, odlično Burazeru, nisi za konfekciju. Za konfekciju je bre Dasa, Bađa, Švaler, znaš, Vitak mladić ovako koji ja. To je za, za, ne mogu ja svaki panj, ne mogu ja svaki škart da uguram u konfekciju. Pogledaj na šta ličiš, bre, bre. Pa meni ti ruku na srce ako gribaš pa kaži, jel ovo čovek? Pa čovek. Jel to glava? Pa gde su ti bre ramena? Evo i ramena. Pa gde ti je kuk? Evo ga. Gde ti je struk? Gde ti je dupe? Tebe kod udario brzi voz Niški od pozadi bre. Tebe kao da je poplava izbacila bre. Mora ti čali imao asmu kad te pravio. Beži mi zrađe! I nemoj da mi kvariš ukus. Beži! Ovo je konfekcija po jusu. I ko će da nosi konfekciju po jusu, mora da ga pravi štanc mašina. A ne čali i kevap. Biće mi zranje! Ubi se! Izvinite, dragi gledalci, ovaj, ovu tačku nije trebalo ja da najavim, nego neka ženska osoba. Jer radi se o jednoj čisto ženskoj tačci. Znate, pa, dobro sad, oni kažu tamo, pošto ti sve onda kao ja i ovo. Dobro, nema veze. Zamislite me da sam ja neka srednovečna gospođa, eto. Kao što rekoh, to je jedna čisto ženska tačka, mislim, baš nije baš čisto ženska tačka. Na to mesto gde se odigrava ta tačka, dolaze i muškarci, ali obično se kaže za te muškarce da su papučići. Oni kao sve pored žene, znate. Dobro, nije važno. Važno je samo da ta scena može da se odigrava, recimo, u Beogradu, Zagrebu, Nišu, nije važno gde, svude je ista. Događa se na pijaci, ali se naučno tačka zove, kako se zove, ne znam naučno,
Pa spusti da vidi pa kako se... Aha, da, stilska korektura. Znači, tata, kao što smo se dogovorili, da. Ti ćeš na pijaci da potražiš mlad grašak, a ja ću da kupim 1 kilo jagnjećine, je tako? Šta ćeš da kupiš ti? Ne smo se jutros dogovorili da ja danas za ručak skuvam mlad grašak sa jagnjećinom. Nikad se ja to s tobom nisam dogovarao. Ne smo se jutros dogovorili? Nikad se s tobom to ja nisam dogovarao. Nego šta? Ja sam se možda, nego sigurno dogovorio s tobom da skuvamo mlad grašak sa jagnjetinom. A to sam i rekao ja. Ne, čekaj, ti si rekao jagnjećinom. Upamti, ne kaže se jagnjećina, nego se kaže jagnjetina. Pa ti kao sin profesora srpsko-hrvatskog jezika, ti si bar dužan pravilno da govoriš jezik. Inače se kod nas jezik strašno govori. Dobro, dobro. E pa ti si potpuno dužan da govoriš pravilno jezik. Dobro, dobro, dobro. A kako se kaže, govedina ili goveđina? Govedina. Govedina, ne kaže se govedina. Dobro, dobro. Ne kaže se jagnjećina, nego jagnjetina. Dobro. Ne kaže se telećina, nego teletina. A dobro, nemoj da me daviš sad na pijaci ovdje, šta ti je? Si onomad maltretirao mlekađu, sve mu mleko se zrušilo bilo, ono zvezdama kad si pričao. Izvini, molim te. Ja sam njemu govorio o Kopernikov sistemu. A Kopernikov sistem nema nikakve veze sa zgrušavanjem mleka. Dobro, ajde, ja sad idem tamo, žurim da mi ne prodaju meso, a ti pazi da ti ne utrape mator grašak po prošli put. Ne brini ništa ti. A ja idem da kupim jagnjećinu tamo. Jao, čoveče, ne jagnjećinu, nego jagnjetinu. A to je strašno kako se govori jezik. Kako se kod nas uopšte ne pazi. To je neverovatno kako kod nas ljudi pogrešno govore. Ne poštuju, molim vas, ni dužine. Ne poštuju ni aksan, ništa ne poštuju. Ništa. Nego govore prosto, treba da znate da je naš jezik jako melodičan. Kako da nije? Pa zar bi mogli da nastanu ovakve lepe narodne pesme da nije melodičan? Samo da. To sad nije da. Važno, gospodin. Ima mnogo važnijih stvari. Evo, struja, molim vas. Te hoćemo da imamo, te nećemo da imamo, te daće, te neće da daju, te će da uvedu kartice, te ajde kartice, te opet nema struje. Ne, pustite jezik da bio. Znam, znam, to mene ne interesuje, molim vas. Mene interesuje, ali mene interesuje samo pravilno da se govori. To me interesuje. Jer ja sam profesor srpsko-hrvatskog jezika. Sigurno. I ja sam dužan da podučavam ljudi i da govore pravilno. Sigurno. Svako vodi računa o svom poslu, svojom da je zanimljivo. Tako je, molim vas, tako je. Navali narode! Jao, vidiš, to je roba! Friško obrana s rosu oprada! Navali na papričice! Jao, vidi, papričice, prgave, pa male, pa nikakve. Jao. Navali na grašak! Prsti da poližeš bez vasu slas. Jao, vidi što je spanać. Čerka da gleda, majka da jede, na čerku da ne daje. Jao, čoveč. Navali na rotku, em rotkva, em najlon. Velika, mala, sitna, pa došla krupna. Jao. Kupi rotku ko džoku. Stanite, molim vas. Stao sam. Stanite, molim vas. Stao sam, bre. Pa kako, molim vas, to? Sitna, pa došla krupna. Jeste. Pa tu nema logike. Kako, rekao ste? Nema logike. E, to nema. Ima samo grašak i spanač. Pa pričice, luka i to, mislim. Pa, to da, stvar, da. To nema, nema, priznajem. Pa mislim, kakav vam je to jezik? Jezik. Šta je, brate? Šta se plazite? Pa ja mislim, ti si sanitarnu kontrolu, pa vršiš pregled jezika na terenu. Ja sam zdrav da ne čuje zlo. Verujem vam. Ali... Ne govorite pravilno, mislim, kakav je to jezik, ne govorite pravilno. A ti za taj jezik mislim? Aj. Pa to je onda drugi padeš, to ne kažem. Tačno, molim vas, drugi padeš, a ne četvrti kao što ste ga vi upotrebili. Znači, znate, samo ne pazite. Pa ne pazim, pa sigurno ne pazim. Pazim, ali ne mogu od grna posla da ne pazim. Kako ono kažete, ono, čerka da gleda, majka da jede. Na čerku da ne daje. Eto, zašto, molim vas, to tako kaže? Pa zato, bre, što je,
što je grašak mnogo dobar. Evo, ako nađeš negde bolji, nosi sve života mi i gražak, i spanać, i luka, i papričice, i tezgu bre nosi, sve nosi. Pa, verujem da je dobar, ali ne može da se kaže na ćerku ne davi. Pa mora, zato što majka nema sina, pa da kaže na sina ne daje, nego ima samo ćerku. Pa na čerku da ne daje, ona da jeda, na čerku da ne daje. Ali ima sina, rekao bi da sina da ne daje. Čekajte, molim se ono, kako to kažete? Majka da... Čerka da gleda, majka da jede, na čerku da ne daje. Eto, molim vas lepo. To ne valja ni stilski. Ne valja. Ne valja. To mi stilski možda moglo ovako malo bolje da se kaže ovako. Kako? Recimo ovako, grašak je takvog kvaliteta da je majka dovedena u iskušenje da ga ne deli sa čerkom. Evo vidite, molim vas, u ovom slučaju čerka bi bila u ablativu. Šta vi mislite o tome? Bože, gospodine. Mislim, može i u taj ablativ, može, ali nezgodno je za vikanje, ne mogu da vičem. Mora u ablativ, mora, i ceo tekst vam je nekako vulgaran. A šta ću, taka mi roba, gospodin, evo vidite, taka mi je roba, to prodajem, što imam to prodajem. Jelite, kako ono kažete vi ono, prsti da poližeš bez masku zlas. Zašto to tako? Kako bre, zašto kaže, pa si jeo nekad ručak, pa poližeš prstima, pa da kaže, a moča dole, pa moča prstima, pa si jeo nekad. Ne, ja razumem to za prste, to je jedna književna forma. Pa da bome to kad poližeš prstima, to je forma jedna. Jeste, vi ste hteli ovako figurativno da se izrazite, ovako u figuri, da. Ali treba da znate da spanać sadrži vrlo malo masti u procentima. Nemoj, molim te. Jeste. Kako ljubim te. Na gram spanaća imate 0,2 hiljadita dela masti. Malo. Da? Malo, mnogo, Bog. Malo. Izvijete, gospodine, a koliko mu onda dođe to na kilo? Pa na kilo dođe 0,2 stota dela masti. Pu malo, majku mom. Pa to bre, mnogo malo bre. U ostalom, treba i to da znate. Šta? Da se ne kaže mas. Nego? Nego se kaže mast. Mast. Da bome. Ne kaže se slas, nego slast. Šta mi napriča za ovo kratko vreme, Boga? Da bome. U ostalom, u spanaću imate eteričnih ulja, imate belančevine i nekih drugih sastojaka u kojima nema azota. Nema azot? Nema. U spanaći? Nema. Što mi krivo za taj azot, bogati? Nema. Zatim imate natrijuma i pepela u spanaći. U spanaći? Pepeo. A nema azot? Ne. Znaš da se pojedo ko lebak za majasno? Nema. Zatim imate kalcijuma i vode. Ja, razumijem ja šta ti hoćeš da kažeš. Znam ja vas, mušterije, 30 godina bre, ja ovde ratujem sa vama. Kako sam ja sipao vodu u spanaći. A ba razumijem te šta hoćeš da kažeš bre. Čitam te do bubrega bre. Ma pogledaj me, roba suva ko krpa, bre. Ne, ja kažem, u samom spanaću ima mnogo vode. U ostalom, i u meni, i u vama ima 3/4 vode. Za tebe ne pojma, svaka ti čast, a za mene sumnjam. Da si rekao vino, el rakija, to razumijem, mislim, valjda šašan pije vodu, se otruje, bre, od ove samske vode. Ima, u samom organizmu ima toliko vode. Zatim imate ugljenih hidrata i kreča. Ti mora si malo... Zašto, molim vas? Kako be kreč u spanaći? Kreč. Ovaj kreč? Kreč, da bome, pravi kreč imate u spanaći. U spanaći?
uspanać. Uspanać. Kreć. Kreć. Da? Pa to bi ja znači... To bi ja znači onda mogao se spanać dok rečim sopi. Ja, pa ne, brate, ne to. Nema toliko... Ma ne, brate. Pa dobro, bar špajs dok reče. Ma ne, čoveče, ali to postoje sastojci, u njemu su pa sastojci kreća. Pa vi sigurno i ne znate šta prodajete ovde. Ne, da znaš da si me sad uvredio. Zašto? Sad si me tako uvredio da bi uzeo ovu vagu, pa bi ti rascopao glavu, pa bi te bacio u kanalizaciju ko mačku. Kako te bre nije sramota, 30 godina jarla učem ovde i prodajem, razumeš? A ti meni da kažeš da ja ne znam šta prodajem bre. Pa ja sam bre 30 generacija izranio bre ovde bre. Ti dolaziš, to je kao kad bi ja tebi rekao da ti ne znaš šta predaješ tamo u tu tvoju školu jezičnu, razumeš? Ma neće. Pa kako te nije sramota bre? Izvinite. Pa mator si čovek, ali izvini, vređaš, brate. Vređaš. Nemojte, molim vas, nisam mislio da vas uvredim. Pa znam, nemoj, ja sam nezgoda, meni ruka za čas odleti, ja tu da udarim nekad. To kod mene za čas. Pa nemojte, molim vas, ja sam samo hteo da kažem da vi ne znate sigurno kako se naučno zove ovaj spanać koji vi prodajete. Spanać se zove spanać i gotovo. Ne, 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 ne. Naučno, yeah. Ovaj spanać koji vi prodajete, yeah. Zove se spinacija. Da, ovaj. Da, to je spinacija. Zatim imate novozelandski, koji se zove tetragonija. Šta mi napričao za ovo kratko vreme, Boga? Zatim imate divlji. Divlji koji se zove artipleks. Divlji, pa artipleks. Artipleks. Dokle, tehnika otišla. Da. Izvinite, gospodine, što vas prekidam. Htio bih nešto da vas pitam. Šta? Mislim, ako znate, ali vi vjerovatno sve znate. Kako stojimo s graškom? Ja, Slabo, slabo. Nema, grašak traži vodu. Ako ti nemaš vodu za grašak, gotovo, samo svako, blolec sparuši. Voda, voda, a sad nema vode, svido. Pa, slušaj, vidio sam lično života mi, ovo jezero, ovo akumulacijono. Igraju deca futbal, bre, posluda se osuđilo života mi. Ne, pa, ne, a grašak bez vode. Pa, prvo da vam kažem nešto. Kažem. Prvo, ne kaže se kako stojimo s grašak, nego kako stojimo s graškom. Pitam te kako stojimo s grašak, to ću odgovorio ako nećete morati. Zna se da je došao iz Indije. Iz Indiju došao? Ne, ne, iz Indije. A, iz Indije. Da. Iz Indiju, da, razumijem. Zna se da su ga jeli još stari Grci i Rimljani. Lažeš, da, oni još jeli. Jeste. Zna se... U ostalom, u grašku imate još i više vode. Lažeš. Na kilogram graška imate 930 grama vode. E, si šaša, ubio te, Bog da Bog. Sam misli da viknem, navali narode na grašak, 930 grama vode u kilo. Ali bi me prebili ko mačku. Jurni bi me po pijaci, ceo da. Idi bre, kako tolika voda, bre, šta je? Da, sigurno. E, ja ga uzimam baš zato što znam da ima vode. Dobro, sad manju. Razumem, razumem što su ga jeli ti Grci i Rimljani, jeli? Da. Oni su stari ljudi, pa zbog sklerozi prepisao lekar. A što ti kupuješ kad znaš da ima toliko vodu? Vada da zato što su sklerotičan? Ne, brate, hranljivo je. Voda? Ne, pa grašak, grašak. Pa i ta voda u grašku, jel, to je hranljivo. Gotov si. To je hranljivo. I ne zaboravite vitamine? Znam, to je ovo zeleno. Ne, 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 to je hlorofil. Ne. A ove žilice? Ma ne, oni se ne vide. A vide se, a se ne vide. Ne, ne vide se oni. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ne, vitamini se ne vide. Oni su unutra, ali postoje unutra. Ali ne vide se. A imamo ih raznih. Imamo A, B, C. To cela azbuka, bogat. Jeste. I ne zaboravite, Matos. Vi ste na javnom mestu. Sigurno. Vi ste u neku ruku javni radnik. Ko mi pričaš? Vi ste dužni da reklamirate kulturno svoju robu. Pa sigurno. Pa ja sam javni radnik, ti kažeš. Jeste. Pa sigurno je javni radnik. Ja sam na javnom mestu. Na javnom mestu. Pazite, ovaj spanac se zove spinacija. Da bome. Novozelandski tetragonija. Da bome, taj se zove, tako se zove. Divlji artipleks. Jeste, za njega sam čuo. Rekao si mi, iznenadio sam se. Da bome, da bome. Zapamtite, u njemu nema azota. A u njemu nje nema. A da, mnogo mi je žao. Da znaš, rastajemo se, ali mi je žao. Da bome, pazite, u genitivu. Genitivu ne udati u kom. Ali sa pos kruške. Sad pazite, molim vas, kulturnije. Sigurno, sigurno. Kulturnije reklamirajte svoju robu. Vi ste na javnom mestu. Vi ste u neku ruku javni radnik. Vi ste dužni kulturno da reklamirate.
ovu budalu pusti na pijac, nije mi jasno. I kako bre smeju ovakvi ljudi da idu na ulicu bre, pa oni su opasni, mogu te ujedu bre. Pobrka me čovek, ne znam sad šta prodajem. O, Gospode Bože. Navali narode! Jao, vidi što je stigla roba iz Novi Zeland. Spinacija belančevine, friško obrane, sroslo oprane. Nema podvale, nema tetragonije. Navali na pepeo! Jao, vidi što je kreć. Navali na papričice, papričica u drugom padežu, u genetivu, pa plus hlorofilna, puna vode, pa da je u ruke ne uzmeš. Navali na vitamini, a boga da džeže zemlje oprasete u FHČČŠ. Jao, vidi što je grašak. Samo da ga gledaš i da ga prstima uopšte ne pipaš. Navali na spanać. Rimljani da gleda, grg da jede, na Rimljanina da ne da. Navali na grašak. Zbog majke, ćerka otišla u ablativ. Navali narode, samo da vidiš pa da umreš. Eto, toliko, ovim završavamo drugovanje sa vama. Nadamo se da ste se bar malo nasmejali i oraspoložili. Ako jeste, verujte, presrećni smo. Hvala vam i do skorog viđenja. Voli vas vaš Škalja.